Jer neko od vas koristio je lake droge? Mislim, hašiš. On je 80. godina bio malo demode, ali čujem da se sada opet vratio onako baš intenzivno. Pa sam hteo da pitam, jel pušite hašiš? Ne, ne, niko od nas ne. Ne, ništa. A vutru? Mislim, marihuanu, konoplje i to? Ne, ne pušimo ništa, stvarno. Ništa, ni džokava, ni joint. Joint, ovo, ni ono kao onako mali, kao naprstak što koriste u medicinske svrhe. Ništa. Evo, kako ste vi divni. A teške droge? Ovo, kokain, LSD, heroin, skank. Ne koriste ništa, rekli su ti. Izvinite, samo da vam kažem, skank nije teška droga. A, da. E, baš ste fino društvo. Ovo prethodno Žankovo društvo... Znači, možemo da promenimo temu? Možemo. Da. Možemo. Evo, prelazimo na druge teme.